Izvolite, jagnjetina ispod sača za vas, vučija rakija. Hvala. Prijatno. Ček. Dečko, nešto si zaboravio. Sad može. Lakše i njemu i meni. Mlada i ukusna jagnjetina neće na suvo. Ajde da ti pokažem kako se merači u restoranu gostilje. Lepo okruženje, domaća hrana i vučija šljiva. Za prelepu prirodu ovog kraja ste već sigurno čuli. Ali ono što možda niste, a sigurno će vam značiti, to je da se ovde svakodnevno pravi vruća jagnjetina ispod sača i pije kvalitetna šljiva. Odnosno vučija rakija. Odležala najmanje godinu dana u hrastovom buretu, što je daje ovu lepu boju i još lepši ukus. Dok ja popih jednu ili dve, vrela jagnjetina taman izlazi iz furune. Spremljena u zemljanom saču po tradicionalnom receptu. Sočna i mekana, puna moče. Po porudžbini se samo dodatno zapeče da dobije lepu zlatnu koricu. Đavo ne da mira, pa sam morao da se uključim u pripremu, ali sad sam spreman da uživam. Ne znam da li vi imate taj osjećaj, ali kad sam u prirodi i na čistom vazduhu, sve je nekako lepše i ukusnije. Jedeš, a ne pada ti teško, nazdravljaš ceo dan sa smeškom. Prijatno i živeli.